Kako bi obezbedili adekvatnu prevenciju i bili spremni da efikasno reaguju u slučaju katastrofa, 18 gradova i opština iz sliva Zapadne Morave, koji je posebno izložen riziku od poplava, zemljotresa i klizišta, potpisalo je juče sporazum o međuopštinskoj saradnji. Ovim sporazumom jedinice lokalne samouprave formirale su i zajedničku službu za poslove civilne zaštite, koja će koordinirati merama prevencije sistemom ranog upozoravanja i reagovanja na teritoriji celog sliva na kojoj živi 800.000 građana. Sedište zajedničke službe za poslove civilne zaštite biće u Kruševcu u okviru lokalne samouprave, a njen rad će finansirati sve opštine u slivu Zapadne Morave. Rebalansom budžeta grada Užica za ovu namenu biće izdvojeno oko 1,5 miliona dinara za ovu godinu, koje smo dužni da kroz mesečne rate usmeravamo ka jedinstvenoj centralizovanoj instituciji, a konkretan plan aktivnosti biće napravljen u narednih nekoliko meseci. Istakla je posle potpisivanja sporazuma o međuopštinskoj saradnji gradonačelnica Užica doktorka Jelena Raković Radivojević. Danas je u Vrnjačkoj Banji potpisan međuopštinski sporazum sa 18 gradova i opština koji su u slivu reke Zapadna Morava, pre svega da bi se sprečili, odnosno preventivno delovali na sve moguće uzroke koje mogu dovesti do katastrofa, odnosno nepogoda elementarnih, požara, poplava, klizišta. I ono što je vrlo važno i što treba svi da naglasimo, a što svaka lokalna samouprava je dužna, znači po ovom sporazumu, da sprovodi niz aktivnosti koje će biti upravo usmerene ka jednom centralizovanoj delu sistema upravljanja u vanrednim situacijama, odnosno u mogućnostima postojanja, jel tako da kažemo, svih onih preventivnih radnji koje se moraju sprovoditi da bi se smanjili rizici od katastrofa. Ovaj projekat je započet još 2014. godine, ovo je samo danas nastavak, odnosno potpisivanje ovog sporazuma, gde su se svi ovi gradovi i lokalne samouprave, odnosno opštine, obavezali da će zajedničkim aktivnostima i svojim delovanjem usmeriti upravo ka svim onim mogućnostima da u stvari ne dođe do katastrofa u području sliva reke Zapadne Morave. Ovo je zaista jedan primer koji treba da posluži i svim našim aktivnostima, upravo primer dobre prakse kako lokalne samouprave, odnosno opštine i gradovi treba da sarađuju i ne samo u ovakvim vanrednim situacijama i prilikom donošenja ovakve vrste sporazuma, nego ovo treba da bude primer dobre prakse i u svim ostalim oblastima koji su vezane za gradove i opštine, odnosno lokalnu samoupravu. Nakon svečanog potpisivanja sporazuma o međuopštinskoj saradnji održana je zajednička vežba jedinica civilne zaštite sliva Zapadne Morave i Gorske službe spašavanja. U okviru projekta Evropske unije za Srbiju otpornu na katastrofe predviđena je nabavka opreme i vozila za jedinice civilne zaštite, opremanje trening centra i održavanje obuka, dok je već obezbeđeno 900 kompleta uniformi i 600 metara troslojnih mobilnih brana za odbranu. Od poplava ukupna vrednost je oko 550.000 evra. Ukupna vrednost ove donacije Evropske unije je 1,2 miliona evra. Početkom sledeće godine započeće izgradnja i opremanje trening centra za obuku jedinica civilne zaštite opšte namene, koji će se nalaziti u slivu Zapadne Morave na Rudnom. Za ovu svrhu Evropska unija obezbedila je 600.000 evra. Gorska služba spašavanja takođe je od Evropske unije dobila nova vozila, uniforme i opremu, koje će spasiocima omogućiti da budu efikasniji na teško pristupačnim terenima. Obezbeđena su dva terenska vozila, minibus sa 9 sedišta, motorne sanke, kao i telekomunikaciona oprema, nosila sigurnosna oprema za penjanje i spasilačke uniforme u vrednosti od 200.000 evra.